Evo, krećemo praviti primamu. Evo, ja sam napravio dip od jagode, meda. Kreće lagano. Znači, sam da pokažem koju hranu koristimo. Vode, znači koristimo golden carp. Timar mix za babušku Šarana i Deveriku. I naravno kukuruz koristimo. Evo, sad ćemo ih zamiješati. Znači, imali smo ove malo neke hrane od Timara i ovu Davidu. Dobro, stresite u ovom ima, i kukuruza. Ma, ima i peleta. Svega ima. I bojelica, vidiš da. I svega ima. Idemo. Evo. Daj ga mješati hranu. Tu ima od jagode i ova tu. I ovo je tu Timarova hrana. Znači, imamo dvije hrane. Da. Gold moći se. Čekaj. Na to, evo ga. Pomiješali smo te dvije Timarove hrane. Sljedeće što ćemo ubaciti će biti kukuruz. I voda. I kod Davida ćemo još ubaciti. Snimit ćemo i pravilne hrane, ovo će vam biti najduži video na kanalu. Znači, sad će biti pripremanje video kako pecamo i sve zajedno. Pa ostane, to bit će jako zanimljivo. Svakako do kraja pogleda. Kod mene ćemo spavat. Mi se nadamo da će biti nešto. U pol četiri ćemo već krenit na ovaj... Kusi, dostajte. Znači, da dođemo tamo u zoru, pokažu. Kad krene svitat, ovdje ima da, da pravamo i bulješa, i šarana, i babušku. Ovo se ne treba sijat, jer kod nas na Bosu tu baš riba voli te krupne sastojke. Tako da, idući što ide je kukuruz. Evo, zapravo dip ćemo domaći naš dip staviti prvo. Sad svježe napravljen. Dosta, olo! Pa sve si. Ja gledaj, ja se smijem. Sad ćemo i vodu, pa ćemo kukuruz na kraju, pa ćemo još dodat vode. Neće on išći vodu sad. Pa šta smo onda dip? Da, ne znam da će vodu. Dakle, evo, dodajemo vodu. Pa ćemo onda kukuruz. Ovo je sad zapravo... Ovaka hrana je dobra za naticanje. Ovakva smjesa, ali ne ova hrana. Ova hrana ima dosta tih ne treba više vode. Vode više ne treba. Sad ćemo još to mi izmiješati da sve bude dobro. Znači, evo, donijeli smo kukuruz. Polako će ga Mario s ovime. Ima tu par kila kukuruza. S ovime da će ga Mario polako dodavat. Tako da vam se javim kad malo to istresim. Dakle, evo. Kukuruz smo dodali koliko smo trebali. Ovo sve ostalo ćemo ručno. Hoćemo ručno ili ćemo rakete isto da? Ručno. Blizu napraviti kugle velike. U biti vidit ćete sve. Ponijet ćemo lampi i sve. Kad dođemo kod Davida, moramo odledit, narezat bojile i stavit bojile. I to će biti... Primamo za sup. Tako da... Vidimo se kad dođemo kod Davida. Evo ja i David idemo i Mario, jednoga tamo. A ne mogu ga sad snimit, uglavnom idemo. Navatat kedera. Evo navatat kedera, za bulješa i nema.
Za bandara. Pumpara tih. Da, za bandara, ako neko ne zove. Bulješ. Tako da... Javimo se kada dođemo tamo. Evo, došli smo otad pumpare. Imamo već 10 komada, više od 10 komada sigurno. To su u biti male ribice za bandara. Da. Mi to zovemo pumpari. Ne znam zašto, ali... Da, svi kod nas u okolini zovu pumpar. Tako da, evo sad ćemo vidjeti, će David šta izvaditi. Ništa. Puknut ću tako. Ništa. Nema ništa. Idemo dalje, pa vam se javimo. I to je bilo to od pripremanja. Sutra se vidimo najvjerovatnije ili u 2 ili u 9 na večer. Tako da dođite svi i ćao.